kući kod tebe. Gde? Što si kod Dubinke, a? Da. Gde si bate dana? Niko pedere. Ko pedere, i tebi Dudu. Molim? Baš njima pričao, i tebi Dudu, došlo mi jutro. Što mene Dudu? Pa za to. Kakve ja veze imam s Dudu? Pa nemaš ništa. I šta mu? Zadila zub, kaže, raskimao si i zub. Pa jesam. Pa ili? I tebe će da čuka. A? Da. I? Drži se, bre. Znaš šta? Šta? 5 ženske. Koje su bile? Ma sve lepotikle. Koje? Nanka, Au, Ivana, au, Udaja. Au. Ona kume, one dve. Ko? One kume. Maja. Maja i ona druga. Koja? Debuljica. I do mene Jelena? fotografa, da. Pošto nije s mene zvao da ja slikam. I fotograf, vrc. Hoće me vodiš u pozorište? Pa krc u rupu upade. Ko? Ona je fotograf. Popeo se gde dirigent stoji da mu se pravi. Sve to ove ljudi. Ja, zbem ti, budalo, dobar dan. Peži, bre. A šta To je ludo. Pa ne ludo. Vidim da. Nabio sam guzu. Rekao, dobro, što si nabio, razimo si ti stolicu. Tuda svi srela, pa ga zebao. Rekao, sad ti turimo krila da letiš ovako. I da slikaš. Ajmo, bati, idemo. Gdje, jesi ti gotov? Gotovo. Pa ti izjurili, isterajte u bitangu dalje. Ej, kakvi čoveče, ovo je moja ekipa. Ekipa? Sad snova. Ej, hoće me vodiš u pozorište, jedan? U pozorište ne znam, nemam nikoga. Da se šio delo. Ej, sa ši sam ću paziti. Šta se sve radi? Ma, znam se, Aj, znam sve. Bati. Aj, što bi bili? Pa šta kažeš da? Spavao sam. Tu. Ne, do se rebra, i posud mamu. I sad ti si ovaj svaki narod. Pa što da ne, ovde kuvaju. Ne diramo. Sad može. Sad može. Dirati dok ne. Dobar dan, kako ste? Nije, šalim. Znači, Isterajte ga. Miran, bre, Miran. Šta si ti imaš protiv mene? Isteraj ga. Idi kod Biljano tamo. Ja s jednom kod Biljano si idem. I došao si sinoć ti da spavaš. A? Došao si ti da spavaš sinoć. Ne sada, nisi sinoć kući. A? Sada najde se rebra i pasu imam. 4 sam to porcije. Bože. Idem ja za fotograf, sad nisam peder nik. Ti postaneš. Misliš? To zaraz. A? Pa možda da sprijavi, bre, da plati takvu odštetu. Pa to privatno? Pa privatno došao ti se Ti, bre, uvek kad su žensko pitanju ti nasedneš. Ma ne svedam više koji hebi, bre, ja mislim oni igraju tamo, zvali pozno, sve dovele. Dečka da se pita. Tu je bio i Popin, tu je bio i ovaj. Kako je pustio? Evo, daj mi kola. Ajde, uvete dole. Zašto ti ovo? Aj, zapalio bi. Ne, pa te da, tu je. Nije zabranjeno da se parkira, tu sam stavio. Dobro, pa znam. Pa znam da znaš. Pa što se boji da su te preneli? Pa ja bih otkud znam, bre, on ima, svi traže pare. A? Svi traže pare. Da sam ti ja tražio Pa par. ne. A? Uf. Sve mi je sad djelo od jutro su u pičku materiju. Sve Daj, prebledeo, da li mu vodu, da Ko? pije. Daj nešto, ajde bre, pokosi na svega. Čekaj bre, kako on ušao bre? Pa ja ušli sa Dudom, da se slikali. A ko je? Jesi ti uveo? A došli kod mene u... Pa kad si budala, evo. Ma beži bre. Dobar dan. Dobar dan. Jaj, Ajde. Ne, nema ti to. slobodan, Jes. ja. Nešto na ovom. Nije, on se podmladio. Ja vidim, poznata mi faca, Ljubavic. Prošli dan. Ja, A je bilo lepo? Sad priznala vam duletu kom je rekao. kojem dugo. A ona mužu. Kako se zove? Ti se rastala. Otkad se ne znam. Pa kako se ne bi znali, Bože, ti si mu sve rekao. A?
tamo. Pa što ne kažeš, što ima da Šta prije? i ti pričao? Da. A šta me briga, ja nemam čega da se stidim. Tako je. Ja da sam se stidela. Vi sad si lep, Nekad sad si lep. Ali za gerontološki centar. Jebimo da mi budala, vidiš. Ja ga znam, ajde. Ajde, dobro. Aj, čao. Aj, samo se ljubiš. Bio, i ostao, a? Baš mi, da ti pitam kako ti je to? Evo 2 godine. Jako mi je teško, sinoć sam baš plakala, šta? Dođi vam moj. Zakasnit ću kući. Gde? Pa kako? Mene da idemo po... Pa kako ideš? Nemoj, u koli moći da napada žena. Neću je, to je moj drug. Nije, ostali smo mi. Fair play, da. O, nepouzdan je, jel da? Evo ovo. Nekad jedne godine videla u gasu. Eto vid njega po pića Slovini. Ali ja mislim da sam ja bila lepša. Jeste. Aj sve najbolje. Ajde, Ajde. bravo. Ćao. Dobre, gasi to, neki puka me. Prikaže usti. Ajde to. Lele, bate, kića Slovinac. Tako, to je go, Galeb.